Darko, prvi utisci, može samo odgovor. Darko Miličić, učesnik Uprkos poreza, prvi utisci. Vište, ova tri govnara najveća, ove tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, misle su neki kurac. Doći ću, rebaću i mater u pičku svoj trojici, eto to ću poručiti samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđenu italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci utakmici. Govnar bre, popuši mi kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto to ću kažem. Dobro ste se šibali? Šta ste šibali pičketine, jedne ne sudi ništa, ustro ste, jebaću mu kevicu malo, ja usta bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kanem. Eto. Vraća bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Na infuziju sad, razumeš, oni nas pokradu tu ko govna. Eto.